Javno komunalno preduzeće Komunalac proslavilo je godišnicu od osnivanja. Tim povodom posađen je po jedan četinar ispred svake poslovne jedinice. Simbolično, sađenjem četinara zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Komunalac proslavili su prvi rođendan firme. Najmlađe javno preduzeće u Vrbasu osnovano je 1. septembra prošle godine. Javno komunalno preduzeće Komunalac dočekalo je svoj prvi rođendan. Odlučili smo da godišnicu proslavimo tako što ćemo simbolično zasaditi drvo. U pitanju je srebrna jela koja će krasiti svaki objekat koji pripada javnom komunalnom preduzeću Komunalac. Pratit ćemo razvoj ove biljke koja će svakako pratiti i razvoj našeg preduzeća. Kako bi se radnici i saradnici upoznali sa unapređenim poslovanjem i organizacijom rada, objavljen je i prvi bilten preduzeća.